Tetoviranje je trajno unošenje mastila različitih boja u kožu uz pomoć posebno izrađenih igli. Reč potiče od tahićanske reči tatau, što znači obeležiti. Kroz istoriju tetoviranje je bilo poznato kod različitih civilizacija, a sama praksa je značila različite stvari u različitim kulturama. U najranijoj istoriji čini se da je dekoracija tela bila najčešći motiv za tetoviranje, a to važi i danas. U nekim kulturama tetovaža je označavala rang ili status osobe, na primjer u Rimu su tetovirani kriminalci i robovi, dok su tahićanske tetovaže nosile poruku o životu onog koji ih je nosio. Tetoviranje tela je bilo zastupljeno i kod afričkih i indijanskih plemena kao deo rituala ili obreda. Danas tetovaža postoji u svim oblicima i veličinama i može se nalaziti na svim mestima na telu, a u nekim slučajevima i kao trajna šminka obrva, usana, očnih kapaka. Pitali smo naše sugrađane šta misle o sve popularnijem trendu tetoviranja. Nekom stoji lepo, nekom ne. A da li podržavate to? Podržavam, zašto ne? Zašto mislite da je tetoviranje u redu? Kako vi to vidite? Pa neko hoće da iskaže svoje ili simpatije ili ljubav, pa eto, to je to. Ništa lepo. Zbog čega? Zašto ne podržavate? Pa zato što čovjek ima prirodnu kožu, valjda treba da ostane takva, a ne da se šara po njoj. To ne bi dozvolila moje deci, a nisu ni uradile, hvala Bogu, a ni unučadima ne bi dozvolila. Pa to mi izgleda ružno nekako, ne znam. Mislim, ja odmah pomislim na to, kad stari čovjek, kako to izgleda posle. Da ne valja. Zašto? Pa tako, to prvo radi zdravlja, a i drugo ružno izgleda. Šta mislite sad o ovim trendovima, danas se mladi se više tetoviraju? Ne znam kako da kažem to. Jedan od drugog vidi, pa znaš, da ne bude on izuzetan, pa bude kao i on. Pa ja mislim da je to individualna stvar. Svako ima pravo da radi sa svojim telom ko šta hoće, ali na kraju krajeva kad se zasiti toga, onda vidi da je možda i pogrešio što izbušio svoju kožu nepotrebno. Da li je to lepota ili nije, to je stvar individualna stvar. Ja želim svakom sve najbolje, neka razmišlja o sebi kako ko hoće. Suviše premaglašeno, aj neki detalj u redu, da, ovo sad baš i po licu i to svako, mislim. Ono moje vreme su se tetovirali samo u određene grupe, ja nisam pobornik. Mnogi ljudi žele da imaju tetovažu koja nosi njihovu ličnu poruku i ima posebno značenje i vrednost za njih. Tetovaže govore nešto intimno o osobi koja ih nosi, a što možda ne može da izrazi rečima, i ljudi time žele vizualno da istaknu svoju ličnost, različitost i jedinstvenost. Međutim, ima dosta ljudi koji se tetoviraju iz trenda ili nekih drugih razloga. Nekada je tetoviranje sa sobom nosilo draž malog bunta i ljudi su uglavnom tetovirali manje vidljive delove tela, dok se danas odlučuju za mesta na kojima će tetovaža odmah biti uočena, što pokazuje da tetoviranje više ne služi samo tome da se izrazi stav ili pripadnost nekoj grupi kao ranije, već postaje i modni detalj. Istina je da je tetoviranje stvar ličnog izbora, ali svaki tatu umetnik će vam reći da dobro razmislite šta želite na svom telu pre nego što se odlučite na tetoviranje, jer procedura pravljenja i uklanjanja nepoželjne tetovaže nije ni malo bezopasna.